Tara otkrila detalje iz porodice, evo zbog čega je patila tokom emisije gledanje snimaka, pušten je video klip na kom se vidi kako Nenad Aleksić ša plače zbog Tare Simov. Zadrugarka je prva prokomentarisala ovu situaciju. Plakao je on i mnogo gore prošle godine. Nakon ove situacije sam ja došla do pušionice i videla ga. Nije mi ni bilo jasno zašto je potonuo ovako, ali mi je objasnio da mu se sve skupilo. Udario me je na kompleks i tu je nastao najveći problem, jer sam ja rekla da je on prevario Anđela i Vuka, jer sam ja imala sa njima nešto pre njega. On mene voli kao Boga i svega pogađa što kažem, rekla je Tara. Da li ti je žao kad ovo vidiš? Pitao je voditelj. Žao mi je što se zaljubio u devojku koja nije spremna na ono što on očekuje. Razveo se zbog mene, a ja ne mogu ni pola da mu pružim. Sam je rekao da njemu nije bio idealno u braku i da ja nisam jedini razlog. Više puta je naveo da oni nisu ni spavali u istoj sobi, da su više imali prijateljski odnos nego bračni. Smatram da je trebalo mnogo ranije da dođe do razvoda, a ne da ispadne da je razlog Tara Simov. Njemu se ceo svet srušio i nije znao kako da nastavi posle svega toga. Imao je neku rutinu, neki način života na koji je navikao. Napolju su me prošle emocije, nisam mogla da nastavim sa njim. Žao mi je što evo, već drugu godinu pati zbog mene, ne znam, šta bih rekla, nastavila je Tara. Dobro je dok ša plače, neko bi se na njegovom mestu obesio. Čovek je tolike pare izgubio zbog osobe koja ga je ponižavala, a on joj je sve dao. Ona gleda sve ovo i stručno je boliša, nije glup, samo je skrenuo posle svega. Misliš da on ne legne sam sa sobom uveče i pita sebe šta mi je sve ovo trebalo? Tara se posle svega prema njemu ponaša odvratno. Ponižava ga, vređa, a on dozvoljava to. Devojka se sprda sa njim. Pljuje po njemu, po njegovoj porodici, poštovanja bez. Što se tiče Vuka, on gleda sve ovo kao da si budala, jer veruj mi, preteruješ. Dečko, ti ništa nije kriv. Ti nisi loš dečko, samo si pukao zbog svega, veruj mi, dobro si živ. Izgubio si tolike pare, ja znam. Kako ti je? Ja sam prolazio kroz slične stvari, ali sam bio svestan. Moraš da se osvestiš, uskačeš sam sebi u stomak. Misliš li da je tvojoj majci dobro kada ovo gleda? Govorio je Janjuš. Nije joj dobro, to znam, potvrdio je Ša. A moj otac pušta vatromet u Skoplju. Ne razumem, dobacila je Simova. On tebi ništa loše nije uradio, nije ni slična situacija. Uradio je prvo sebi loše, pa ženi pa svojoj porodici, a tebi nije, dodao je košarkaš. Sve pare koje mi je dao nikada nisam tražila, on je uvek taj koji je potencirao da mi nešto pokloni ili kupi. On mnogo voli pare, izjavila je Tara. Glupa je priča, ružno zvuči. Nisam te ni za šta demantovao, iako mogu svaku reč da poništim. Bio sam siromašan kao dete i napravio sam sve. Naučio sam da cenim novac, ali sam uvek svima delio i davao. Prekinuo je reper za najnovije vesti iz realitija i estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.